da vidiš, što me niko nikad nije pitao. Ali zapravo je totalno je uvezano. Dakle, moje detinjstvo je bilo solidno traumatično, sad kad si me već pitao pred svima. Srećom ne usled porodičnih okolnosti, tu sam imao dosta sreće i sa roditeljima i tako generalno. Bilo je to u tim okolnostima vjerojatno skoro najbolje što može. Ali te okolnosti su bile da sam ja upisao prvi razred osnovne škole u SFRJ Jugoslaviji, a u drugom razredu osnovne škole su dolazila deca izbeglice iz Hrvatske, a onda i Bosne, da sam ja operaciju slepog creva u, ne znam, treći, četvrti razred osnovne škole u univerzitetskoj klinici u Tiršovoj proveo okružen decom koja nisu imala udove, koja su bila siročad, tako da realno to je totalni jedan pakao. Ali ono što je tu bila, uvek imate posledice ili first order of consequence, ne znam, prvi red posledica, ali onda imate često i neki drugi, treći red posledica bilo čega što se dešava. Dakle, nije sve linearno. I onda u tim sankcijama, ratovima, opštoj, pa realno propasti društva, piraterija softvera je bila jedna od posledica. I to je jedna vrhunska posledica, jer sam ja, to isto moje detinjstvo, nismo imali, ja sam imao računar, sreću, imao još jedan drugar koji je sad zapravo kreativni direktor u Nordeusu iz moje ulice. Ostali nisu, ali tako mi se skupimo, jedni, mislim, kod njega ili kod mene, donesemo ko je šta nabavio, tada prvo na disketama, a posle i na CD-ovima, i u principu igrali smo sve najnovije igre koje postoje na svetu besplatno, jer što bi ti to nekom platio, samo odeš, skopiraš i tako dalje. Onda sad, opet drugi red posledice je bio i taj što su onda, to su bile kompanije sa zapada, koje su sad moji prijatelji ili s kojima ja radim, to su bili tada iste firme, onda su i oni provalili da širom sveta, ne samo u Srbiji i Beogradu, ljudi nelegalno koriste njihove igre, pa su onda počeli da na neke kreativne načine zaštićuju njihove proizvode od kopiranja, što onda kao nove u posledicu ima to da neki mladi ljudi, da ne kažem deca, kad se susretu s tim problemom da se to više ne može da se kopira, probaju da nađu način da reše taj problem. Tako da, verovatno su mi bili neka prva generacija hakera, ili kako god se to sad zove moderno, gde smo stvarno razbijali source code igre, binarije, nalazili šta oni rade, i onda to, sad ovo je realno krivično delo, ali je zastavljeno. Valjda. Valjda. Ja sam... Valjda. Da, i bio sam mlađi maloletnik. Tako da su mi onda to rešavali, taj problem, i tako rešen problem davali dalje, da ostali ne moraju da ga rešavaju. Tako da to je bilo super. I onda je tu nastala i ta ljubav prema igrama i neki prvi susret sa baš onako, ajde da kažem, programiranjem, odnosno računarskom tehnikom i ostalim stvarima, što je apsolutno jedini uzrok, to je razlog što se onda sve ostalo desilo, jer i Nordeus je nastao od strane ljudi koji su sa mnom to sve radili i prolazili u detinjstvu, onda kasnije i srednjoj školi, i to nas je odvelo vjerojatno i zajedno na fakultet, tako da je to povezano. Reci mi sad kad kažeš, eto, to ono, kao bili ste prvi hakeri, odakle ta znanja da vi sad to kao razbiješ source ili tako nešto? Ne znam, snalazili smo se, kako smo znali, stvarno se nećemo. Bilo je tad nešto i nekog interneta, onog dial-up modem, 14.400, šta god. Ne znam, ali opet da u odbranu te dece koje su to možda radila sa mnom, to su bili stvarno sve bistri momci, takmičari u matematici, fizici, tako da snašli su se. Ili smo se, ne sjećam se. Nije tad bilo dostupno znanje kao danas, to je stvarno, danas je znanje baš dostupno i to je strava, da vi možete bilo šta skoro da nađete jako brzo i da ako imate volje
naučite, pogledate, čak i koga da pitate. Tad to nije baš bilo tako, ali snalazili smo se. I to je, pretpostavljam, onda i uticalo na taj neki odabir što se školovanja tiče. Pa jeste, da, ja sam stvarno, mi smo i pravili neke naše igre, mislim, realno, to je bilo ispod svakog nivoa, ali je nama bilo to zabavno, tako da ja sam i napravio neke igre i pre fakulteta, ali sam da rešio da studiram elektrotehniku, tačnije računarsku tehniku i informatiku na ETF u Beogradu, najpre jer sam hteo da pravim igre jednog dana. Sad onda ima, to me nisi pitao, ali je prirodni nastavak priče traumatično sa happy endom. Ono što se meni desilo, tad je ETF bio 5 godina i ja sam negde zajedno sa mojim kumom Stojom, s kojim sam osnovao i firmu, nazvali su bili u gimnaziji zajedno i onda na fakultetu i sad negde kraj 4. godine i mi krenemo da malo gledamo šta ima od posla, šta bismo da radimo, gde da malo naučimo, steknemo neka praktična znanja i tako dalje. I to je bilo pre, pa, koliko ima, 17 godina, 17 godina. 16-17 godina, kada je digitalni ekosistem u Srbiji i u Beogradu bio dosta drugačiji nego danas. Kad kažem dosta drugačiji, bio je skoro nepostojeći u odnosu na današnju razliku. Dakle, naravno, bilo je ljudi koji su nešto pokušavali da urade, ali je verovatno tad bilo beskonačno teško. Uglavnom je to bio neki outsource, ali nije ništa to loše, nego je i taj outsource bio male skale. Znači, to je bilo par ljudi i nešto pokušava i onda smo mi skapirali da u principu ne da nećemo moći da pravimo igre, nego slabo toga ćemo uopšte moći da radimo. Bio je baš sužen izbor. Tako da mi tek što smo upisali, u stvari ne, tek što smo završili 4. godinu, znači ostala nam još jedna, mi smo obojica emigrirali iz zemlje. Zato što istovremeno Microsoft radio recruiting za svoje dev centre po Evropi i Americi i došli su naravno do nas i mi prođemo te neke intervjue i ja, sin jedinac, se poljubim sa ocem i majkom i rekao ja odoh, moram da odem negde da naučim, da vidim, da... Kako ti znaš, to je opet sreća u nesreći, jer sam ja tada, moj prvi šef je bio Bill Gates. To je dosta okej. Solidan početak. Solidan početak. I imao sam sreće da, obojica zapravo da, a to je puka sreća, ovo nema veze, mnogo sreće ima u životu. Nije samo vidi što sam ja nešto uspeo, znači stvarno toliko sreće ima. Mi smo imali tu sreću da nas regrutuju u zapravo jedini, to se tad zvalo Foundation Team, to je tad bilo, tako. Dakle, jedini Microsoft Foundation Team koji je bio van Amerike. Šta to znači? To znači da se taj proizvod i ceo leadership tog proizvoda nalazi zapravo tu gde smo mi bili, a ne u Americi. Tačno u Kopenhagenu. Što znači da ste vi sada deo gde se donose odluke, gde je neka vizija, šta dalje s tim i tako dalje. I onda smo imali sreću da smo radili sa nekim prefantastičnim ljudima. Dakle, to su bili najpametniji ljudi koje sam ja do tada upoznao i video, a da nisu opet moji neki vršnjaci škole, fakulteta i tako dalje, nego neki profesionalci koji rade to već 5, 10, 15, 20 godina. I onda njihov taj generalno stav prema nama omladini, kako oni vode te timove, to je bilo dosta drugačije nego što sam ja čuo, da inače kako to izgleda u životu i dosta uticalo na nas. Tako da, Izvini što te prekidam, u kom smislu drugačije? Pa, ličilo je verovatno na ovo kako danas i ovde se sve više radi, dakle, neki odnos koji je s poštovanjem, gde oni u tebe ulažu, veruju da si ti pametan, sposoban, veruju ti, vredan si, hoće da ti nauče, pokažu, nemaju neke ego tripove neostvarenih likova koji te vide kao konkurenciju, idi kuvaj kafu i šta god, mislim, se dešava. Bilo je onako dosta prijatno i lepo. I onda se desila
opet neka spoznaja nakon svega toga da ti ljudi su fantastični, ali i mi smo tu negde pripadamo. Nije sad da smo mi mnogo lošiji ili